sećam, evo Danijela, ti čak važiš i za na karijeru, deki takođe ima jako visoke standarde, koliko je nekad teško to ispoštovati? U toj diskoteci i očekuje od mene da, ne znam nešto. Ko će prvi da peva? Hoćeš ti, Danijela? Dame imaju prednost. Dame imaju prednost. Šta slušamo? Moćete pamtiti 2010. Evo ja ću. Da. Da, ja jedino od ove dosta. 2011. naravno, i da se drugih pesama da nas zabavljate kao i do sad. Hvala. Dragim gledalcima želim sve najbolje, želim srećnu novu godinu i isto tako da se družimo, pevamo, igramo i u 2011. i naravno sve najbolje. Vidimo se sledeće godine. Prijatno.